U duhu prošlog razgovora nastavljamo i ovaj razgovor. Sa mnom u studiju je Vladan Vukašinović. Dobro jutro, Vladane. Dobro jutro. Moj kolega. Da tako kažemo, bivši kolega. Bivši kolega. Da. Još od 96. Je li tako ili tako sam pogrešila? 96. vi ste imali emisiju na SOS kanalu koja se zvala Svet alpinizma. Bravo, tako je. Vi možete, Vladane, toliko da nam ispričate o ovoj temi da ne postoji osoba koja može ovo bolje da nam dočara. Pogotovo kada su u pitanju neke ozbiljne planine i neke zaista ozbiljni vrhovi. Hvala vam na toj najavi. Ajde da kažemo da je tako, zato što sam se od davno interesovao za alpinizam, za istoriju alpinizma u čitavom svetu. Napisao sam i davno objavio dve knjige. Jedna je o himalajskim vrhovima preko 8000 metara, a druga je samo o Mont Everestu. Ta o Mont Everestu je nastala posle početka tih mojih emisija. Meni su te emisije omogućile i da krenem put Himalaja. Znači, to je tako bilo, to me iniciralo, ovako sam nekada kao vi radio, dolazili su mi gosti, najbolji naši alpinisti, onda sam nekada, to se nekada skidalo sa satelita, znači sve te emisije, pa sam ja to pravio tekstove, pa onda neki put kupio sam i kameru, pa sam išao na Durmitor u Sloveniju i onda je krenulo tako da sam pokojnim mojim prijateljom Zoranom Miletićem, odličnim alpinistom nekadašnjim, krenem zajedno u te pohode planinarske i onda smo krenuli put Himalaja. On sa namerom da skupi iskustvo za odlazak na Mont Everest, a ja eventualno tako jem to što volim i da budem kao novinar, njegov pratilac. Koje je to godine bilo? Pa to je, znači, krenuli smo, 97. godine prvi put smo on i ja krenuli i nije bilo u mogućnosti da krene u ekspediciju na jedan vrh Čooju od 8000, finansijski, mislim, nema neke druge poetike. I onda smo krenuli na jedan najobičniji, tako kažem, trekking do Kala Patara, to je podnožje Mont Everesta na visini od 5500 metara. Znači, otišli smo do Katmandua i onda posle je Zoki maksimalno želeo da ide prema Everestu i njegova je, on je bio odličan alpinista koji je obišao i osvojio vrhove na svim kontinentima. Do tada je bio jedini naš čovjek koji je bio na McKinley u Aljasci, bio je na Konkagvi, bio na Kilimandžaru i sad je, znači, on je bio iskusni, dobar alpinista koji je želeo i krunu da stavi na Mont Everest. Međutim, 1999. godine za vreme bombardovanja naše zemlje, on je uspeo i uz dozvolu domaćih vlasti uspeo da ode na ekspediciju sa nekim strancima, bila, mislim, gruzijska ekspedicija, i stigao je do 8500 metara na Everestu. To je sa te tibetanske strane jedna poznata druga stepenica. To je iz istorije osvajanja Everesta, to je širom sveta poznata, ta prva i druga stepenica sa tibetanske strane. Onda se on vratio, gostao je normalno i pre odlaska i posle povratka je gostao kod mene u emisiji i onda smo mi razgovarali, onda je on detaljno opisao kako je... A šta je rekao, ali postoji tada strah u čoveku? Kakav je osjećaj prosto biti na toliko jednoj visini? Mislim da ti ljudi, uopšte ja sam razgovarao i sa Jaćimovićem, imao sam emisiju sa njim, to je znači prvi čovek sa naših prostora koji je osvojio Mont Everest 2000. godine. Ja kada sam god razgovarao sa svima njima, nikada nisam osjetio da neko ima strah. Ne, kod njih je samo bio strah od neuspeha, da ne osvoje vrh. Mislim, nije strah, znači to je bilo... I onda su te priče njihove neverovatne. Ja koji obožavam alpinizam, sam se i ja, da tako kažem, ježio od njihovih priča. Zoran je rekao da je mnogo vremena proveo na toj, iznad te ivice zone smrti preko 7000 metara, da je njegov organizam počeo da jede sam sebe. Znači, on je izgubio 20 i nešto kilograma, a nije bio debeo čovek, on je bio ekstra sportista. Tako znam isto Jaćimović kada je pričao, kada je imao problem sa aparatom za kiseonik, šta je sve uradio, koji je... Ja mislim da je to prosto njegov instinkt bio i taj nadljudski napor da... To je borba za život, bukvalno u tom trenutku. Bukvalno, ali ja nisam nikada osetio strah da su se oni rekli da se boje za svoj život. Oni su...
jednostavno želi, i to sam iz brojne literature čitao, da tada još i na toj visini očigledno, ja ne znam, ali očigledno se izgubi malo mozak, malo drugačije funkcioniše i oni ne osjećaju strah, oni samo kao da imaju neki nagon da moraju da osvoje vrh. Ne razmišljaju i zato je i najveći broj tragedije smrti nastalo sa povratka, sa vrha planine, uglavnom ovde Everesta, o njemu pričamo, ali i sa drugih, ima drugih vrhova koji su... Koji je razlog bio smrti uglavnom? Ima mnogo razloga, ima mnogo razloga. Ako ništa drugo, samo već je to ostvarenje cilja i onda sve je bilo napeto samo da osvojim cilj. A da ne govorim što je to, znači, posle, to je vrhunac i sada... Povratak, znači to je veliki napor koji je trajao od možda 12, 15, 20 sati tog dana uspona i pada koncentracija, pada nedostatak, pošto su, to je vezano za sad medicinu i za kiseonik i sve što se dešava sa organizmom, ali dolazi do velike problema. Drugo, vi krenete ujutru i zatekne vas uveče, noć, mrak kada se vraćate i onda su to... Ali ja sam nešto drugo htio da kažem, tu se izgleda u psihi njihove desi da jednostavno samo su, pišu u literaturi, bio je opsednut osvajanje vrha. Znači, nikakva sugestija prekini uspon, vrati se dole, preživit ćeš. Ne, opsednutost vrhom, neki su preživjeli, mnogo njih je umrlo. Da li su pali, da li su legli, zastali, da li ih je oluja pokupila noć i tako. Vladane, ja sam imala priliku, bila sam u Katmandu, u Nepalu, da, i nisam naravno išla da planinarim, osetila sam tu atmosferu ljudi koji su tamo, ima dosta planinara koji su sa tim opremama i vrlo je to neko specifično, specifična atmosfera. Ali ono što vi možete da nam objasnite, mi svi koji nismo bili tamo, kakva je atmosfera na 5000 metara? Šta se tu osjeća, čemu se priča, šta se jede, šta se radi? Interesantno je to na 5000 metara, ali samo mi je drago ovo što ste rekli za Katmandu. Znači, ja sam krenuo u Himalaje samo zbog Everesta, zbog ekspedicije, zbog planinarstva. Ali ovo što ste sad osetili u Katmandu, ja sam tek tada se u stvari zaljubio u tu zemlju. Te ljude i sve... Ne, normalno. A oko hrane, znači, sama nadmorska visina, znači, ja pričam, iskustvo je moje do 5500 metara. To je gore, još više svaka čast njima. Svaka čast i vama. Boga mi, 5500 nije. Dobro. To je kako, to je velika ljubav i ja onda i ne osjećam. Znači, interesantno je to za iskrenu. Znači, preko 3000 metara već počinje da deluje nedostatak, to je taj manji pritisak, atmosferski pritisak i samim tim povezano biologija i fiziologija što rade. Ali oko hrane izgubi se apetit, onda nesanica, glavobolja, nastaju neki fiziološki problemi. Interesantno mi je bilo kada sam bio na 5000 metara oko hrane. Znači, izgubio sam apetit, ali sam želeo nešto domaće. Ne jede mi se njihova testenina, oni imaju i rižu, oni imaju meso od jaka koje meni nešto baš ne prija. To je goveđe meso. A to govorite, izvinite što sprekidem, o kampu. To je neki određen... Jeste, dobro, imate kamp je za alpiniste, ali usput do 5500 metara nisu više kampovi. Možete vi da kampujete. Ali to su lođevi, to je da ne kažem hoteli. To su odlično organizovani. U rasponu mog odlaska od 97. do 2007. to je drastično modernizovano. Drastično, znači to su napravljeni luksuzni smeštaj na visini. Imate hotel sa, ne znam da li može, 5 zvezdica pod Lobučom na 5000 metara. Tamo imate, pošto je nedostatak struje, imate različite izvore energije. Imate na kerozin, u stvari, da, onda ima na solarne ćelije, onda ima na akumulatore. Ali na jednom mjestu, znači, ja sam hteo da jedem i kažem dajte mi jaja, znači što mi je to poznata hrana odavde. I pogrešio sam, onda mi je Zoran rekao da sam ispao naivan. Rekao sam kuvana jaja, ne pečena. I ja sam crkao od gladi 2-2,5 sata. Ne može da proključa voda na to, zato što je takav mali atmosferski pritisak i ne može da proključa voda i ne može da bude sklonom jaje. Tako da, ali je interesantno tamo. Tamo je divota, tamo su i ove različite ekspedicije, dolazi iz celog sveta i tamo dolaze ljudi. Onda njihov narod koji je plemenit, dobar, divan. Drugo, tada je bilo dosta i siromašnih ljudi. Tako da je jedan kulturološki događaj otići na trekking. Ne samo vidim planinu,
Sve je lepo. Ali ima priča, kada ste bili na 5000 metara, ali ima priča o drugih ljudi, koliko je teško, šta se dešava ako se još popnete, šta vas očekuje? Ima, ima, ima. Otprilike sam ja i znao, ja sam se plašio kako ću reagovati na tu nadmorsku visinu, kako će mi telo reagovati. Telo, da, da. Znači, i srećom do 4900 nisam imao problem. Onda sam imao problem i bukvalno sam morao da prenoćim još jedno, da ceo dan ostanem na 4900. Zoran je to... Da se privikne možda. Da, da se privikne. Bio sam jako slab. Slab, nikakav. Zoran je bio sa mnom, on je pre toga, 3 meseca pre toga bio na Kilimandžaru, tako da je bio, još uvijek je trajala ta aklimatizacija. Drugo, on je bio sportista, super lik, ja nisam bio takav. I onda sam uspeo i samo sam se plašio da li ću uspeti, zato što treba da odem do tog Kalapatara, 5500 metara. To je vrh. Trekerski vrh, turistički vrh, gde je dozvoljeno nama da odemo. Dalje mora da se plati dozvola za odlazak u bazi, u stvari na neki vrh. I onda sam ja gledao, Mont Everest je bio 3300 metara iznad i 9 km vazdušno rastojanje. To je tako jedno fenomenalno mesto i tako dalje. Znači, bio sam upozoren, znao sam šta je, ali nije... Sam taj napor nije mi predstavljao neki problem, zato što sam imao želju i ljubav prema tome. Znači, to je napor, je bilo ona cena koju morate da platite. I bilo mi je, čak sam se, kad sam gledao neke, recimo, američke emisije, uglavnom oni su to pravili, i sada on se penje i prikazuje, jao, kako je meni teško. Mene je bilo sramota umjesto njega. Šta se, kao da se folira koliko mu je teško, ja, sigurno sam i ja patio, ali kako da mi bude teško kada je takvo okruženje oko vas? Hvala vam, Vladane, zaista na ovom opisu. Eto, svi mi koji nismo to doživjeli, verovatno nećemo. Ja ne verujem da bih imala hrabrosti da odem. Vrlo interesantna priča. Hvala vama. Poštovani gledalci, naravno, ostanite uz našu televiziju i ne menjajte kanal.